Mislim će ovo biti jako zanimljivo. Sami za ofru. Auto 2013. godište. Tako je. I nema airbag. Nema ni ABS, moram da napomenem. ABS je bilo u tom periodu dodatna oprema na ovom automobilu. Izgleda dobro. Pa malo je veća šoferka. Ajde su za... Au, brat. O, radi čač. Ajde sad pomoz Bože. Pakujte se, momci, sad ćemo. Samo da imamo u koji ćemo auto da se pakujemo. Samo me navodite pošto ne vidim ništa. Ajde nešto zdravo da jedem. I može jedan ice, onaj... Ćao i dobrodošli u Petrokeć YouTube kanal, ja sam Aca, kao što vidite iza mene 126 i još jedan interesantan prevoz. Danas idemo u jedan off-road, idemo na planinu po novogodišnju jaku. Dakle, ovo je novogodišnji specijal i upravo smo počeli naš avantur. Ajmo! Vulkansko brdo, gdje je to Vulkansko brdo? Tamo je Špic. Špic. Tamo nećemo ići, jel da? Ono baš daleko. Treba nam 10 minuta od Rudnika do tamo. Nije drama. Dakle, idemo na vrh Rudnika. Izabrali smo jedini dan ove godine kada je pao sneg. Mislim da je to najgora opcija, zato što dok je zaleđeno ima leda, kad se odledi ima blata. Ovaj Mercedes i dalje ima zadnji pogon i ne znam koliko je to... Kako je bila umotvorina? Razmišljaj o tome da kad je zaleđen ima leda. Ovo treba napisati za stvar. Nije dobro u nijednom slučaju, razumiješ? Ne, ovo treba istetovirati. Ovo je fudbal. Odmah ispod only God can judge me. Mislim će ovo biti jako zanimljivo. Ovo je prvi put izuzeli Zemuna. Dakle, ovo lane, da. To se vika. Da, nismo predstavili našeg safety car. Safety car, dakle, Land Rover Defender i njegov ponosni vlasnik. Da, ali pitanje je da je to safety car, znaš, šansa da se Land Rover pokori je velika. Nisam te predstavio. Kako te predstavim? Nemanja... Pa Nemanja, može da bude DevTap, to može da bude interesant. Nemanja DevTap i njegov Defender. Nemanja, rekli smo da idemo gore na vrh Rudnika, ti si ovdje domaćiji nego ja. Tako da gdje treba da idemo? Pretpostavljam gore. Pa da, idemo ovdje laganim putićem. Pretpostavljam da možda je prošlo par ljudi, ali do tog prvog dela nastavak će biti poprilično težak. Sad vidit ćemo kako ćemo i reći. Ovdje je problem, mi ako se zaglejemo, ako stanemo, nemam da znam da stanem. Ma nećemo se. Jebati se kako novce, ovo mogu. Sam nije to, nije to. Gdje ga troši drift? Čekaj, stani. Dobro je. Sad ide sad. Ajde, otopit ćeš ga, još malo mu fali. Slušaj, moramo taj topić da nateramo da bude na polu. Auto radi. Je, ali kad se osuši, kad se otopi on će da ode, znaš. Ugasit će se, neće. Treba ga samo zanesemo kao vamo, Urše, samo gurni Dante. Nisam treba stanem, ja slušam radio da pomoći. Vidja, ovo treba snimiti. Stani, ajde.
Ajde, gas. Idemo. Ako može Defender ide malo brže, da ja mogu da držim gas i da sajla ostane zategnuta. Idemo dalje. Idemo. Kažu ne može Mercedes ovuda. Šta ne može? Ako ste pratili ranije Petrolheads, znate da je moj moto da nije toliko bitna destinacija koliko je bitno samo putovanje. E pa tako je i ovaj put. Dakle, bilo je bitno da bude dobra ekipa, da bude dobro zezanje i bili smo mi spremni na ovakve stvari, na ove zagljivanja i na šlepanja i na... Prosto spremni smo bili za jednu avanturu. Također je bitno reći da je sama destinacija svega sat i po od Beograda i da eto mnogi ni ne znaju da postoji ski staza tako da kažemo blizu Beograda. Ono što je možda čak i najbitnije, ono što je zapravo poenta cijele ove priče, da smo videli da definitivno Mercedesu treba šper, tako da pišite mi eto u komentarima iskustva šta radite, da li staviti neki fabrički šper sa nekog drugog auta ili sa nekog drugog Mercedesa ili samo variti ovaj diferencijal. Uglavnom penjamo se, pazi, ljudi neće verovati da je Mercedes došao gore, do duše da uz pomoć Defendera. Temperatura nam je dobra zato što mi praktično ne vozimo. Kakvi predeli, bar će biti na GoPro dobri snimci. Ako se ne prevrnemo. Pazi, on sad tehnički ide sam jer kao što vidite sajla je otpuštena. Ali onda kad naletimo na led... Treba će nam nove gume. Misliš? Da. Lavlje, a vidi sad Mercedes, gledaj. Samo da prošimo ovaj led. E sad, moram da kažem, ono malo pre je bio prvi challenge ili prvi izazov, prvi zadatak. Zašto? Zato smo trebali da se popremimo na onaj prvi uspon na sneg i tamo smo malo pali. Malo pali jer je bio jedan deo gde je led. Međutim, uz pomoć Defendera smo uspeli da savladamo taj deo. Ne mogu sad kažem da smo mogli sami, ali bilo je dobar deo snimka, vjerojatno ste već vidjeli, gde se kanap odnosno sajla olabavilo, što znači da je Mercedes išao svojom snagom i svojom voljom. Međutim, ovo je sad ovde drugi challenge ili izazov, a on je malo zeznuti. Zašto? Zato što ovdje ima dubok sneg, ovaj deo ovdje snega je baš dubok, a ispod njega imamo led. I sad sneg nije toliko problem koliko je problem led i problem je samo ovaj nagib, jer je nagib od same krivine. Jedino ovdje mogu da utim zalet i da probam da ga popnem gore. Problem je također što je gore jedno pola kilometra isti nagib. E sad, da li ćemo moći ovdje sami ili s pomoć Defendera? Mislim, neće moći ni jednu varijantu, ali možemo probamo. Ali ajde da vidimo da smo uspeli. Pre toga moram da kažem koje su izmene na autu. Dakle, rekli ste da treba auto se pripremi, pripremili smo ga. Stavili smo najbitniju stvar, maglenke. Dakle, to nam neće pomoći uopšte da se popnemo gore na brdo, jer i dalje zadnji pogon i dalje nije auto za ovo. Ali izgledaju cool maglenke. Maglenke su omaž onog 1970. što je izašao Red Piga. Znaš na koju mislim? One AMG Red Pig 6.8 čini mi se. Tako da bila je fora da maglenke budu okrenute na dole i malo sad čak i smetaju u off-roadu, ali dobro izgledaju. Hvala puno kolegi iz Bogatića koji mi je poslao novu masku, mislim polovnu masku koja je čitava, jer greota da auto ne bude čitav. Također hvala puno mom tati koji se sinoć mlatio i pomogao mi oko montiranja kineskog znaka na ovu masku, jer je to malo bilo zeznuto. Druga stvar, ono što je najbitnije, to snimi s ove strane, a to su proširenja. Dakle, također Tošić je ovo uradio i sad ćete vidjeti kako se to radilo. 3-4 sada. I nastavljaju se pripreme, odnosno počele su pripreme za novu avanturu 126 Diplomate. Nalazim se na mjestu na kom sam već bio prošle godine, čini mi se.
Tad smo možda trebali da uradimo odmah ovo što vidite. Ja se bojim da ne bude previše hardcore, kao neću sečem krila, greota, međutim i nije baš greota, jel tako, obzirom kakva su. Nije, Obzirom malo su bila trolinđa, ali sad je Sad je bolje. bolje. Uradili smo, postavili smo plastike, sekli smo gore krila da bi dobili visinu. Da bi mogu da ideš na planinu, što si rekao da ideš da se skijaš. Da se pentram s njim, da. Tako da to je napred urađeno, to i nazad isto, zavareni su podrubovi dole. Jer isto ovde kad si seče, mora dole da se zavari sve. Da prikažem, znači napred to nije problem, ali pozadi je problem jer se otvori stranica praktično. Tako je, i onda ne bi ulazila voda, onda je to sve zavareno, zaštićeno. A čekaj, ta voda potencijalno koja bi tu ušla, tebi završila u kabini ili u gepeku? U gepeku, ispod zadnje klupe, nazad, tako da mogu bi ribice unutra da držiš. Dobro, to nije dobro, onda bi maglilo stakle i sve. Da. Ono što je bila poenta da dobijemo taj, da kažemo, bolji izgled, ali ono što je bio prioritetno je bilo problem to što auto je, znači, na motanju kačio ovaj deo ovde, branika, tako da su i branici, da kažemo, krajcovani, kao i onaj tamo deo. Da. To je jako dobro ispalo, iskreno, baš je onako fabrika si napravio njega, brate. Mora da bude. Ne, baš je dobro. Tako da sad mislim da ne bi trebalo da kači, sad mislim da će moći uz neke distancere da lepo motaju točku i bez kačenja. A opet izgleda mnogo bolje, čekaj da snimim iz ovog ugla to. Znači sad izgleda, brate, sad izgleda još više nego što zapravo jeste, jer jer sad je veća rupa. Veća rupa, izdignuto je gore. Kažete meni, opet sad, gde ljudi mogu te nađu? Ćeš da ostavimo Instagram neki nešto? Pa Instagram isto, kao i prošli put Instagram profil. Sad ćemo tu negdje. Kaži mi, ovde, taj ovde imamo, ovo pravi HGT, vidimo oznaku HGT. To je pravi HGT. Sakrio si ovde. Fabrika sad je spava u zimskom snu. Koliko ja znam, to je auto od tvog sina. To je auto od klinca mog. Pričaj sa njim, pitaj ga da li je zainteresovan da mi to snimamo malo. Evo, ne moramo sad, znači sad je zima, ono vjerojatno nije još uvek, što se kaže, u skroz završenom stanju. Pa ima još malo da se doradi, ali pri kraju smo. Vidim da je svetao interijer, ništa, to dogovaramo se onda snimamo HGT, može? Ništa, to ćemo da imamo sa klincem mojim, pa... Ništa, hvala ti za ovo, palim na put pa se vidimo, ako stignem da sam krenuo, mislim da hoće. Sad kad ste vidjeli ta proširenja izgledaju ovako, izgledaju mnogo bolje nego što je bio pre, izgleda ceo auto onako šire, napucanije, imamo distancere, baš dobro izgleda, ali mu to ne pomaže apsolutno ništa u ovoj off-road vožnji. A ništa, stani ti imamo po Mercedesu da nam se zvuči. To. Treba da obavijestim narod da smo se natrpali svi u... Sibirac. Ovi nisu normalni pozadi. Stavili smo svi u Defendera. Možda smo trebali da stavimo GoPro-ove ovde, ali Defender ide. Za sada. Ovdje su pitanje dok će ovo da izdrži. Vidi, ovdje je ono za traktoru, brate, znaš. Brate, ovdje je baš duboko. Ne se da koračim, ne znam koliko duboko. Stani, nađu. Nije strašno. Prednji točak je ušao duboko. Sad ćemo... Samo request ravno. Ovdje kao da niko od jutros. Pa jeste jedan auto možda. Jeste. Point ovo ne da se zezamo i da povedemo malo iz grada, a ne da se dokazamo kao smo profesionalci u off-roadu. Ne, što nismo. Što je ovo? Ko je rekao savez za off-road? Vidu petku, ma! Pošto je Mercedes, nažalost, ipak stao i nismo uspjeli se popnemo gore do ski staze i do nekog našeg zamišljenog tog vrha i cilja, nastavljamo Defenderom. Nemanja, daj da, šta je ovo, ko je ovo Defender? Auto je 2013. godište, Puma motor. Dobro, koja je to generacija zapravo Defendera? Jako specifično zato što je hauba kod Puminih opcija veća i drugačije. Pa generacija je 2000, pa nema generacije, ovo je model 130 Defender. Dobro, da, jasno. U pitanju je Defender 130. Dobro. Najduža izvedba. Možda i, mogu slobodno reći, i najređe u Srbiji. Meni se mnogo sviđa što pozadi ima ovaj Sandok ili kako se zove, on zapravo nije... Da, tovarni prostor. Tovarni prostor zapravo, on je kao pick-up zapravo. Tako je. Teretnik. Faktički automobil od 2001. izgleda potpuno identično s polja. Imamo razliku u interijeru od 2008. godine i razlika je u haubi, zato što su ubačeni Fordovi motori od 2200 kubika i onda zbog samog nameštanja motora morali su da naprave neku izmenu i napravili su ovaj
da kažemo, grbu na haubi. To je 2.2, šestak, 2.2, 4 cilindra. 4 cilindre. Četiri To nije cilindra. malo na ovoliki auto, a? Da. Pa u principu jeste, ali zadovoljava potrebe. Najbolja izvedba motora u Defenderu je TD5. Dobro, da. Čuvena TD5-ica, 2500 kubika sa 5 cilindara. Pipkam, zanima šta je plastika, Aluminijum, sve je aluminijum. Marinijum? Marinija čista, A kaži mi, ovo To je je plastika plastika. fabrike ili ne? fabrika. Čudi me da ima napred, da nema pozadije. Fabrika, 130-ica pozadi nema nikakve dodatke fabrički, mada su to dosta česte dorade. Dosta ljudi kad stavljaju, da kažemo, veće felne, veće točkove, stavljaju i blatobrane. Gume napred, gume pozadi, zašto su prednje ćelave? Mislim da nam je to zapravo najveći problem i muka i zašto smo se malo Zbog toga zaglavljivali. smo imali problem na usponu ka ski stazi. Jeste, trap je bio u problemu, trap je sređen, ali gume nisu zamenjene. A reci mi, pozadi gume? Pozadi su gume okej. Pozadi su malo bolje. Okej, malo boljem stanju. Pogon na 4 točke, koliko konja ima motor, nismo rekli? 122 konjske snage. Malo jače od Mercedesa. Za nijansicu, permanentni pogon u sva 4 točke, imamo spore i brze brzine i imamo blokadu centralnog diferencijala. On ne može pozadi kao da deli pogon levo-desno? Ne. Sve sem krovnog nosača je fabrički i dimenzije pneumatika. Sve ostalo je čista fabrika. Interijer auta koji je Jesi 2000... obratio pažnju na airbag? Bilo bi fora možda da izvučeš. Hoćeš ti? Ne, možda ti. To samo povučem, a? Ovo je airbag. Da. Ok. Auto je 2013. godište. Tako je. I nema airbag. Nema ni ABS, moram da napomenem. ABS je bilo u tom periodu dodatna oprema na ovom automobilu. Ajde. Meni je fascinantno to što auto star 10-ak izgleda kao da je vrte 85. godište. Imamo podizače prozora na struju. Ja se izvinjam, imamo kožne detalje sa kontrastičingom. I nebo od prevrnute kože. Da, Ja se izvinjam. Ne, super. I znaš šta mi je nevjerojatno? Koliko ima malo mesta unutra. Da, ekstremno malo mesta. Da, i najveća problematika generalno kod Defendera, zapravo kod ljudi koji nisu nikad vozili taj auto, što je sve pomereno levo. Faktički, kogod je više od 170, ima problem. Gledaj moj pedala gasa, bukvalno. Pedala, a pogledaj kvačeva, gde je? Papučica gasa mu je, brate, kod ono, maltene tamo Zapravo, treba da evo bude. sad ću vam pokazati kako Defender mora da se vozi. Možete. Defender morate ovako da vozite. Lakt. Bez lakta ništa. Ti imaš još jedan ovakav koji je interesantniji od ovog. Budemo precizniji, još dva. Još dva. Da, imam i 110-ku. Dobro. I pored 110-ke imam i 90-icu koja je budući projekat. Da, 110-ka je jako interesantna, 110-ka je u potpunosti prepravljena i imamo točilice za pivo u zadnjem delu. Ostavit ću dole tvoj Instagram, a kome je interesantno, znači radiš eventove, jel tako? Organizacija, team buildinga na lokacijama gde niko drugi ne može. To je poenta svega. Ali njih nismo krenuli danas, zašto? Zato što smo očekivali da će Mercedes da stane, pa onda nije baš poenta da jašamo pozadi. Ali Mercedes izgura ozbiljan deo puta i... Onako. Pa jeste, moram priznati da je ozbiljan deo puta izgura. Ja mislim da je dovoljno priče da idemo će ovo se popne gore do skostesa. Ajde, ja sam siguran da će se popeti do nekog dela. Pazi ovo, možda se nije popeo gore Mercedes, možda nije Defender, ali co jeste, šalim se, dođi šta jeste. Čekaj, on mu služi kao žičara, šta? Daj da snimam, molim. Vidimo da je Italijan, dakle stranac. Dakle, promo kod PH, provjerite vaš polovnik na Car Vertical, da vidite da li je on nekad bio Opel Corsa koja je bila žičara na rudniku. Znači ne znam da li vidiš, ali ova Corsa zapravo vuče cijelu žičaru. Promo kod PH 30%. Promo kod PH 30% popusta, broj šasije ne može da nađemo trenutno. A možda urimo mali servis. Pobjede su gore na vrh žičare i mogu samo da kažem da je ovo jako dobar potez, ono baš je cool avantura, ako gleda Mercedes je dole 50 metara niže. Znači, 30, to je to. Odmah od ovog drveta stoji. Ali vidi, to je bila poenta, ljudi kažu napravio si ga kao za offroad i Overland i do sada ga nisi nigde zaglavio, mora nešto, tako da bila je poenta da se konačno negde i zaglavi, da stanemo, razumiješ, da dođemo prepreke. Snima se? Dobar. Ovo nismo očekivali uopšte, znaš, kao dobro je prva mesta. Tamo ima neki auto, znaš? A? Tamo ima neki auto na krivini. Nema veze. Stvarno? Izgurat ćemo. Sad neki mi je Bogu pomoći, zato što sad idem nizbrdo, a jako se bojim visine.
je ovde jako visoko, a auto praktično kočnicu nema, zato što kad pipnem kočnicu, auto ide tamo gde on hoće. Oni su iza mene sa Defenderom, dakle, samo da negde ne skrenem s puta. Dobro, ako skrenem sve to. Ovo je jedna avantura. Evo vidite Defender iza kako on to prolazi bez problema. I sad uz ovaj prelepi pogled, vreme je da polako prirodim ovu avanturu i ovaj video kraju. Imali smo nekoliko ideja i zadataka, cilj nam je bio se popnemo skroz gore na vrh ski staze na Rudniku. To definitivno nije moguće Mercedesom, u koje god doba godine, u kojim god uslovima, ali Defenderom mislim da jeste. Međutim, iznenadio nas je sneg u decembru, ajde, ali stvarno nismo očekivali da će za jedan dan ovoliko snega da napada. Tako da, po ovom snegu, ni sa Defenderom, nažalost, nije bilo moguće se popnemo gore skroz na vrh, ali smo to na nogama izneli, tako da smo ipak došli do samog vrha. Što se tiče Mercedesa, njega smo ostavili negde na 2/3 puta, od čega je realno 1/3 mogao sam, drugu trećinu je mogao uz pomoć Defendera, koji je ozbiljno terensko vozilo, znači ozbiljne prevoz. Pritom ovaj nije pripremljen, ovaj je onako više za avanturu, idemo u zezanje nego za pravi off-road. Tako da, šta da vam kažem, eto, hteli ste da se Mercedes negde zaglavi, da ostanemo negde sa njim, da ga nekad malo više isforsiram i da napravim neki veći izazov za njega. I evo, to smo ovaj put uspeli. Nismo uspeli da nađemo ni jelku, zapravo, uspeli smo mi da nađemo jelku, ali nije fora da hoćemo da budemo i mi malo ekološki nastrojeni i nije fora sad uzemo, sečemo drvo neko da bismo snimili kako stavljamo na krovi, da bismo snimili deo klipa o tome. Sljedeći put znam, znači Mercedesom ne krećem kad je sneg, mora biti suvo da bi ta avantura i taj off-road imao smisla. Zezajte se, uživajte, volite se, smejte se, zabavljajte se i radite ono što volite. Neću ovaj put reći like, share, subscribe, ako sam to upravo rekao, ali ću vam reći samo da vam želim srećnu novu godinu i da se nadam da ćemo se vidjeti opet već kroz koji dan u sljedećem snimku i u sljedećoj godini. Srećna nova godina. Ćao!